Peglana Kovačica je pirotski proizvod. Gde ste te mašine našli? Ko je to počeo da konstruiše mašine za Peglana Kovačica? Pa da, mašine što se tiče Peglana Kovačica, to su... Jel su to univerzalne neke mašine koje vi primenjujete? Da, mašine koje se koriste u svim preradima mesa. Tako? Tako da sto, ali mi za sada smo kupovali polovne mašine. Inače, ovo po programu EU Pro je, su nove mašine i mi ćemo nabaviti neke nove savremene mašine. Nema sajma, nema događaja na kojem Peglana Kovačica i Dalibor Tošić nisu viđeni i nisu dobili nagradu. Sve to je marketing za vas, brojni događaj i tako dalje. U kojoj meri na takvim sajmovima potpisujete ugovore? To vam pomaže za sada u nekom plasiranju svog proizvoda? Pa naravno, bez toga ne možete raditi proizvodnju bilo kojeg proizvoda i nama je bitno da smo... Ali vi ulažete u to? Ulažemo u to i mi smo prepoznali. U nastupe, da. Prepoznali smo to da je dobra stvar i izlazimo u susret kupcima, naročito bez obzira šta mi misli o našoj Peglanoj Kovačici, nama je cilj da dobijemo i mišljenje kupaca, tako da oni mogu na tim sajmima da probaju naše proizvode i da nam kažu šta valja, šta ne valja. To je bio neki razvoj svih ovih 10 godina. Ne mogu da kažem da nam je pored sajma Pirotske Peglane Kovačice i sajma jedno hrane u Beogradu veoma značio. Mi smo to iskoračili, uglavnom sve kupci koji su snabdevamo u Beogradu, neki restorani, prodavnice hrane smo našli na Beogradskom sajmu jedno hrane. Kako je tehnologija? Potpišete ugovor za određenu količinu, to isporučujete odjednom ili oni traže da se dnevno šalje i tako dalje? Kako poslujete? Što se tiče saradnje, nemamo nikakvih ugovora sa kupcima. Mi kada imamo dobar proizvod i dobar kvalitet, to je u stvari naš ugovor. Napravimo saradnju sa njima i onda ide isporuka brzom poštom dan za dan. Tako da oni poručaju, dobiju odmah sutra dan na kućnu adresu ili na adresu firme. I to ide za sad. Imate neke velike ove trgovinske kuće da njima prodajete ili prodajete restoranima? Ko su vam najveći kupci? Najveći kupci su možda restorani i te neke prodavnice. Dobro smo pozicionirani s nekim boljim restoranima u Beogradu. To su restoran Lorenzo i Kakalamba, Manufaktura, Nacionalna klasa, Marketi Pršutara, Roma, Pikant. Ima to dobro tih radnji koji su veoma bitni. Koliko iz ove hale, sale, proizvodnog prostora mesečno ode Peglane Kovačice u proseku? Pa rekao sam u proseku neki godišnje možda do 2 tone gotovo proizvoda. A mesečno, da li postoje periodi vremenski kad više prodajete? Ne, mi uglavnom sve količine što napravimo i prodamo. Tako da zbog toga nismo hteli da uđemo u neki hipermarket jer ne možemo da ispoštujemo njihove zahteve. Eto, sve što se radi, sve se prodaje, ide tura za tura. Čak i trudimo se trenutno da povećavamo broj kupaca jer za sada sve se prodaje, ali naravno ako budemo održavali kvalitet, to će ti uzlaznom linijom. Sve zavisi od nas samih. Van Srbije? Van Srbije ne, još uvijek nemamo potrebnu dokumentaciju za izvoz. Ovih dana očekujemo i konačno rešenje dobijenje, s obzirom da se kada registrujete radionicu za prvo mesec dobijete prvo privremeno rešenje koje traje 6 meseca. Pre 15 dana komisija izlazila uprave veterine i videli su da smo ispunili sve uslovi, očekujemo konačno rešenje za povod za preradu i onda idemo u zahtevu. Prvo ide zahtev za izvoz u zemlje van Evropske unije, posle isto imate određeni vremenski period kada to ispunite, onda idete zahtev za izvoz u Evropsku uniju. Ali to prvo moramo da proširimo, da uradimo te klima komore, povećamo proizvodnju pa ćemo onda uputiti upravi veterine sve te zahteve.